Dobro jutro svima, evo u cvjećarnu mi je stigao Shane, idemo sad iznenaditi s tim Shaneom, gledajte, to sve sam platila 140 eura, 145, i sad idemo s tim iznenaditi Ellen, da se zatvorim vrata pa da vidimo reakciju, ajmo. Dobro jutro, za dobro jutro ti je došao Shane, pogle koliko, vidi osmijeha tog samo. Kad dođu, dobro jutro, viš kaj mi je došlo, sve to je za tebe. Jesam ja najbolja mamica na svijetiću? Idemo za vatrice to poslat brzo, da je stigo Shane, jel tak? Ajmo mi to sada otvoriti, mene snimaš? Da, da, snimaj. Mama je Shaneić donijela, dobar dan, ajmo otvarati. Ajmo. Pa gledajte vi kako sam ja nju iznenadila za dobro jutro. Sve to mama kupila. E, a te vrećice su predivne. Ja ću vam pokazati slike i to isto. Možda? Te traš slike pokazati? Ok, ajde. Prvo ovo. Aha, to su hlače. Ok, da vidimo jesmo to dobili. Trenirke, oprosti. Da. Jel to mora biti široko ili... Da. Jel to ti si sve XS naručila? Pa zato meni je sve lepo njihovo. Da, da, pa to ti hoću reći. Njihovi su veći modeli, tako da uvijek morate naručiti manje nego što nosite. To je kao širi stil trenirke, jel? Da. A, okej, okay, onda dobro, onda ima logike. Zanemarite razbacane krevet, jel sam ju digla. Htjela sam ju iznenaditi, znam da će biti sretna. Pa će ona to sve lijepo pospremiti odmah. E, to mi nije jasno šta je to. To je kombinezon. Aha. Da, to mi je ovo. A to je to, ok, snap ti je borna posla. Materijal je predivan, ali meni je to nekako ogromno. Pa nije kad dobro. Možda, da, da, mi se čini ovako. A da je s kim ja to igram? Ali je jako lijepo. Baš je lijepo, gledajte to. Jako je lijepo i materijal je onak krasan, glatki, onak predivno. Ja još mislila, imala oče Shaneić doći, ja jučer glava vidim još putuje. Ja imala oče doći sigurno poslije mora, znači 100%. Aha, to je... A igramo ja, Niksa... To nisam ni otvarala. To je ovo. Aha, to je to, okej. Okay. To je tak sve lijepo zapakirano, znači... Da, predivno. Boja, savršena. Znači savršeno. Točno kak i na slici, jel da? Da. Boš je lijepo, da. Uh-huh, sve se to vrati. Da, da. Ajde. To nisam htjela ni otvarati. To kad sam vidjela koliki je to. To vam je ovo. Lijepo, to je ono kad sam ti ja rekla da si kupiš da je fora, jel da? Prekrasno je. Prekrasno. O, ovo je jako lijepo, to je skinny crop top. Pa to ti voliš te vreće, ja ne. To vam je... no, sve vam znači ovo. Mhm, da. Odlično. Su
su lijepe. Ček, s kim ja igram? Točno koji na ovoj. Da, predobno. Aha, hoću to da jedno prom sad. Dobro, čekaj onda. Kaj to osobna tvoja? Da. To ne smije biti kod tebe. Da. Ti gubiš stvari tam po trgu. Dobro? Da. Ali će biti još ljepše kad vam ja pokažem zašto. To ćeš ti nešto uređivati, jel da? Da. Pa ja sam ljudi da meni ne da. Ovaj vječito igra Fortnite. Kaj je to? Znaš kaj je to? Da. Kako na odmah znači to izađe kaj je to? To vam je ovo. Nemam. Okej. Okay. I tenisice dobiš u me. Evo, da sam kvinja. Gledajte mi cipelinje. Znači, uopće ne trebam kaj reći. Jednu sam vam ubio. A, ovo je lijepo. Obično je. A htjela si sivu trenirku, je li tak? Da. Mhm. Evo, viš kak je nje sve želje. Kako je nje sve želje ispunim. I ovo. Lijepo. Sve ti želje ispunim. Bože, kakvu mamu imaš, pa to svijet nije vidio. A što se misli? Kažeš, ti moraš sad reći, i svi se groho to nasmiješ. Ti to nećeš reći, jel tak? Kad ti voliš svoju mamu, jel da? A kaj ćeš naš drugu? E, to je moje. To nam je za nokte na nogama, da možemo svaki tijan mijenjati drugu boju. Pa, Bogu drago. To je to. Znači, to vam je ovo, ljudi moji. I čem to služi, možeš nam objasniti? Na što, ne, crnkinje, kako ima ona kosa, ne, tu crno, onda si rade one sve i to ja jedno četam, ali meni to brutalno. Raul, možeš tiše. I dobiti ovak svaku polu i prečišnje. Pa taj ne imaš, taj ne imaš. Ovo tu je taj plata, taj češnjić, kao ovo tu. Hoćeš to meni napraviti? Ne, da bi tamo stao. Aha, okej, okay, super. Riješila me. Ne mogu. Možeš biti malo tiše, molim te, ti Fortnite. Bože, ja sam se već umorila, nismo ni do pola došli. Kaj je to moje? A, možeš. To je moja ljubičasta trenirka. Sad moram malo smršaviti za nju, trenutno ne mogu nositi, možeš ti. Ako želiš, možeš ti nositi tu trenirku, malo je. Dobro, to nisi skrinala, ali to nije moje. Aha, nisi skrinala. Kažu, nije skrinala, ali to nije moje. Kako mi je napad? Ja, super. Mislim da će to biti za mene. Sam ti nosi, kako želiš. Onak mi cijeli ormar pokradeš. A ne, nego će tebi to biti malo. Aha, hvala. Jel sam debela, jel da? Da, znam. Da, pravo si. Nisam sigurno neće. Ne, to ne stavlja. To ćeš ti nosit. Okay. Reći da mu nije smjela ništa. A htjela se me razveselit. Mama, kupi si ovo. Daj si ti naruči ovo. I ja sam jednu stvar naručila da ti možeš više naručiti. Koji su mi potere? Okay, ovo je pižama. Ova. Zato ja drugu, sad kad ćemo naručiti druge stvari, to će vam biti da će nam doći druga posteljina. Zidovi neće više biti bijeli, bit će onako bijelo sa zlatim, bla bla, i onda će to biti lijepo na crnu posteljinu. Ja sam to sad uzela dok je bilo 8 eura. Čekaj, spavačica mora pasati u sobu i a nisam to znala, ja 37 godina mislim da je nebitna spavačica. Nebitna. Opa, ovo mi je malo seksi nekako. Kako se to kaže, svileno? Svileno, da. Eto, da je baš... Da, ima... Raul! Lijepo je. Baš je lijepo. Jedna dvolična lijepa pijama. Kakva? Jedna dvolična. Dvodjelna. Kako si ti kraljica, boli te briga. Ja nisam skušala kaj je to. Da, to mi je ovo. To kad bi trebali zalijepiti tapetu, ali ta tapeta neće biti na ovom zidu, bit će na svim ovima. A tu će biti... Tu će biti ovom. To će vam biti tu, onda će biti takvi zidovi. Tu će biti to ćemo drugi. Doći će crni tepih i soba će izgledati super. Još bi trebalo naručiti to na neke... kao ladice za tenisice staviti tu pored cijelog mara i onda ih mogu ovako izvlačiti, to.
Tako da, to je to. Sobu ćemo snimiti u nekom drugom editu kad ćemo to raditi. Naručimo šelj. Jel ove cipelinje, ja ne moram tako vidjeti. Dobro. Poslije Božića. Poslije Božića, okej. Okay. Ovo. Je... To nisam skužila, kaj je to? Ovo. Čem to služi? A, to je za cica nekaj. A, da, mama, za oči. Pa oči su i gore i dole. Bošno fluffy. Dva prsičata. I onda imate onaj bijeli prah, onaj baby, ajme reć. I onda to kad si šminku stavite, onda ovako si to malo plaje. Kakva je glupa voć. E, ovaj, vaj. Pa moje vrijeme. To dođe 0.75. Cent. Okej. Okay. Dalje. E... Ovo ne bi pokazala. Ja moram. Ne moraš, ako, ne, ako je to okay. Poklon ili nešto, ne moraš. Da, da. Ok, nećemo, to je nekako iznenađenje, okay. Nešto. Ovo okay. Da ne bi ljudi pisali da je fake, ja znam ljudi da je to fake, ja su uzela me to poanta radi hejta. Tako da da, ali ja ću ga nositi, ja budem taj Lazić Primar, a da platim ga preko... Nema potrebe, tako je, rađe kupiš nešto drugo. Sam dio, sam. Iako ne znam čem se radi, ali slažem se s tvojom da, konstatacijom koja god bila. Ok, uglavnom zeleni lančić, ovakav. A šta je original, šta ne kužim, kaj? Ma to ti je original, mislim ovo zna da su fake, jer tu ima nekto crtao. Meni lančić je lijep, ali ovo moram imati nešto povrata. Naravno. A, ima tu neke kristaliće, nam pojma, kako sam bila original. Znaš bi imala ko si drugi. Lijepo ti. Ti bude fejkuša. Pa ovo niko nema sa što sam. Kaj smo to naručili? Okay, to je on i ovaj uvijač. To je Jura, ili? Jer kao meni se šena bolje, ljepše je za uvijek. Pa kao. Evo ga. Jebate, ja što ne vidim. I dobar je čur. Bravo. Možda vidjeli kako je. Tam sad kad idemo na... Pa smo gotovi, više potvaramo već 15 minuta. E, ovo vam je, ljudi, moj fake piercing sada. Ček, ti si to naručila? Da. To ne boš nosila. Right! E, a ja to mi je malo to... letirić. Ali ja neću da ti to nosiš. Dobro, nikada niš nije pitao. Pitat ćeš ti mene. Okej. Okay. Ovo mi je sad ova bijela hudica isto kao i ona roza, samo sa kapuljačom. Hoće biti vlog. E, koji daj se odkrtešto auru? Za našeg fanpage-a koji nas tako zove. Evo ga. Lijepo je ovo, jako. Lijepe hudice. Ja kad ubor ne znam reći ko je to došao. Bože, koliko toga ima. Znači, to sve smo platili 145 eura. Poštarina vam se ne plaća iznad 120 eura, ali nemojte kupovati iznad 150 eura, jer bi mogli porez roknut vas na okay, granici ili nešto. Ovo je jedna crna, obična majica koju tražim bilo dio dučajna, nigdje da ja nađem. A tu vam je 5.10, a bila je 6 eura. A pa dobro. To ćeš meni moći posuditi, to je široko. Je. Evo ga. I materijal je predivan po pipu. Ajme je, dako. Jako lijep materijal, ali bit će udobno. Ja bih voljela u budućnosti raditi u šinu, to kako oni kao ovaj brzo. Brzo, kak, slažemo da. Čekaj, ali stvarno još nije gotovo. Ova majica je ova majica. 149 Jura. Taj crop top, znači to ću nosit Jura iz crop. Okay. Dvojicu sam ih ubio, bok te. Ne sviđa ti se. Ne, dobar, ja vidimo kako su, mislim bolje će biti kad ste. Pa malo izgleda svijet, ali ne bok, dobro. A dobro, uvijek te sivo izgnaš. Ok, hvala Bogu, ovo tu, na mobitel ide. To vam je ova. Aha, to je si uzela. Tako da to će biti lijepo ovdje i ja mislim to možeš skinuti, ali ne znam kako. Ok. Ovo. Kako zna sve šta je šta, pa to svijet nije je... vidio. Ovo. Perko! Mm-hmm. Za zimu, kao. Kužite? Perko! Kao kužite da se cice bolje vide, ja bi to tako prokomentirala. Crni! To je ovaj Marić. Onak i stiče se. Sam da vidim materijal. O, da, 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 to je fino, to je fino. Da, da, da. Da, da, da. To je onaj Marić, je on u druge tipu.
Raul, možeš malo tiše? Ne mogu. Nemoj da te puknem. Tato mi je dao da se derem. Pa dobro, deri se sam kad završim. Okay. Ja i onako odo na posao. To sam toliko htjela prošli. Dobro. Prošlo Shane, ali nije došla. A to nam nije došlo? Ne, to nam nije došlo. To vam je došlo 18 eura, a bila na popustu 14,75. Jel to vi naručite ili nam? A kaj nam je sad došlo? To. A došlo je to? Sad je. Okej, okay, lijepo. Nadam se da će... Ajme. Kaj ne bi stala u to, pa to će to biti veliko. Brije. Da. Nisu mi baš lijepo. E, deci, pogledajte koji je moj tato levo. Ja sam nam počela stati, ja ne znam kako sam brozom. Pak ne prodat ćemo. 34, ali dobro, 36 je one crne. Da. Dobro. I ove, te su mi prede. Ja sam zeznula. Aha, okej. Okay. Ja sam brzo. 308 je, ovo je, ovo nije bilo. To će ti biti ogromno. Neće, bit će dobro. Uglavnom, to će biti sve lijepo kad se obučite, to ćete vidjeti sigurno u nekim TikTokima, tako da... To ćemo sve uglavnom gledati, to je to uglavnom. Shane naručujete preko stranice Shane, ali to je aplikacija koja se instalira, ali tako, Ellen? Da. Uglavnom, pazite s iznosom kojim baratate. Možda vam nekad neće htjeti dostaviti na tu adresu, pa mijenjajte na nekog adresu. Ja sam isto mijenjala par puta adresu, tako da okej. Okay. I to vam je to uglavnom. Pratite nas na YouTube-u, na TikToku, na Instagramu i pogledajte kako će staviti sve te kreacije na nekom od društvenih mreža. Pusa! Pusa, a dobro.